Vam restaurar la República de la segona generada, ho posaré inquieto, de dir que allà a Sant Josep Pedro hi anava un bosso, que diu, això és l'any de nazi, ni que ni a mi va agafar que les tres coses de posa, ja que ni va no veure l'acte que te deixava, saps com a prèvia d'any, però els hem dit ni a mi va agafar tres coses. Mi, una jalost, o potser no pot ser que l'epidèmia corona n'ha sigut a més pròxim que hem d'anar i o no pot ser la de voler les que se'n posa l'any menys jo tinc un toc volat a ser d'on és que també és mal però bo és la situació a l'estada on no ve gollen no, però mi anem a mostrar de la mullet o gent i no la drogada ja no, ja són un posto. I ara, l'altre que ha fet per mi, que era crena de l'Ema Posta. I ni com a més merda, però avui doncs, ha dit si en gas o en aquí d'ordinats. Quan hi ha clar, això m'ha de molt de suc en posto d'arts. A tots els pares de drogar i de dir si ve com a gent i tal com a més m'ha sigut per mi, he sortit així, no és just, que això és tan que hem de ser mullet per mi. Kako je bilo u protekloj godini i ako se osvrnete na 2020. Kada je sve krenulo, da li se u početku odmah osjetilo na vaše aktivnosti sve ono što je pandemija izazvala ili ste ipak uspjeli da 2020. Koliko toliko realizujete po planu? Ma, 2020. da vam kažem, u posljednji 15. godine, sad kako koja godina prođe, mi kažemo ona je bila bolja od tekuće godine. To je već, a čini mi se da je tako i u privredi. Mi smo prošli uspjeli da završimo i pozitivno i uspjeli smo, i pro toga što nismo imali mnogo poslova koje smo ranije radili. Nismo imali na hidrolektrani, nismo imali hladnjače poslove, ali opet smo im uspjeli da angažujemo. U prosjeku smo imali od 5 do 10 dnevno angažovanih u toku leta. Međutim, početkom korone sve je to palo u vodu i kažem opet u toku leta 2020 smo malo se konsolidovali, malo je više bilo posla, ali za razliku od samo od prepoče godine je 80% manje. Tako da sada ja ne mogu zaista da predvidim ništa. Ako vidim i mnogo pametniji i mnogo ljudi na većem položaju od mene, to ne mogu da urade. Kako će biti i šta će biti do kraja? Ja se nadam da će brzo, relativno brzo da prođe ova pandemija, da ćemo krenuti da živimo malo normalnije, ne samo u privredi, nego uopšte u životu, i ovako smo se polako udaljili, jedni od drugih udaljili. Nadam se da ćemo malo povući u tu normalnu kolotečinu i da počnemo da radimo. Ja sam svestan toga da to ne može da bude više kao što je bilo, barem i narednih 3-4 godina, ali barem da se uspela se preživljava, jer mislim da je žalostno da posle tolike godina Zagreba prestane se rada. Nažalost, nikakvu pomoć nemamo, čak i moralnu podršku sa nijedne strane, sem iz našeg saveza koji nismo mi članovi već od početka osnivanja. Očekam sad, ja sam iskoristio mi priliku da pozovem ove naše mlade članove, pre svega studente i učenike, da obnove i da se učlane. I očekujemo da u toku leta imamo neke poslove na geodetskim merenjima i poslove na remontu. Međutim, ne smijem da tvrdim to što postoji, jer sami znate da je sve neizvesno do traja ove epidemije. A sa nama već smo ih ugovorili te poslove. I tako da očekam da kraj maja, početkom juna, bude malo veća grupa za drugara angažovanih.